Rukometaši Spartak Vojputa posle važne pobede u Vrbasu u nastavku prve lige u hali sportova sutra od 17:30 dočekuju prvog pratioca na tabeli ekipu Proletera iz Zrenjanina. Subotičkim rukometašima je i u ovom meču je potrebna pobeda da bi ostali ispred gostiju i da bi održali priključak sa vodećim ekipama za mesto koje vodi u Superligu. Mislim da će utakmica biti slična kao i prethodna protiv Vrbasa. To je mlada ekipa koja trči brzo. Mislim, neiskusni su, iskusni smo od njih i tu treba da prelomimo i da na naše iskustvo dobijemo tu utakmicu. Iako gosti imaju utakmicu više i 3 boda manje, sigurno će biti motivisani i pokušat će da se vladaju subotičku ekipu, ali im to neće biti lak zadatak, pošto su subotičani posle pobede nad ekipom Vrbas nalaze u usponu forme. Pa bit će jako teško zato što više nemamo prava na kiks, što smo mogli da kiksamo, mi smo kiksali. Vrbas nam beži 1 bod, to ne treba da zaboravimo. Mi ništa nismo rešili sa tom pobedom, samo smo ostali u trci za to drugo mesto. Nadamo se da će oni da izgube negde sa strane, pošto to je mlada ekipa, stvarno ima dosta teških gostovanja. A mi opet s druge strane mislim da smo prebrodili ono najteže. Tako da nadam se, mislim, verujem u svoje saigrače, verujem u sebe i mislim da ćemo izboriti ovaj rezultat. Ubeđen sam u to. Gosti su ostali dužni rukometašima Spartak Vojputa, jer su u prvom delu prvenstva u Zrenjaninu prekinuli pobednički niz subotičkih rukometaša pobedom od 2 gola razlike 27-25.